Komunikacija čelnika grada sa direktorima javnih preduzeća je na dnevnom nivou. Svakog utorka i sastanak gradonačelnika i direktora. Od sada, umjesto u gradskoj upravi, svake nedelje u drugom preduzeću. Kolegijum je danas održan u prostorijama regionalne deponije. Kolegijum mi služe da napravimo presek stanja u prethodnih nedelju dana, da vidimo kakvi su nam planovi za narednih nedelju dana i da se vrši koordinacija između poslova koje svako od javnih preduzeća ima u nadležnosti. Često su ti poslovi koji su na terenu isprepletani, zavise jedan od drugih i vrlo je važna ta koordinacija. Posle sastanka prilika za obilazak završnih radova druge faze izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada. Koja podrazumeva halu, pratiće platoe, to smo završili i mi očekujemo se ovih dana da bude raspisana javna nabavka za treću fazu, čija je predračunska vrednost negde 137 miliona sa PDV-om i ishodno, kao što par puta kažemo, ne da očekujemo, nego ta je naša obaveza da 31.12. ove godine imamo probni rad. Sekundarna je povezana sa primarnom selekcijom otpada za koju Pirot treba da dobije oko 800.000 evra, kaže Ivanov. Nastavlja se i akcija Reciklirajmo za Pirot. Aktivnosti i u drugim javnim preduzećima. Postrojenje za prečišćavanje vode za piće, odnosno crpna stanica Berilovac, opravdava postojanje, kaže direktor vodovoda. Dodaje, vodosnabdevanje u gradu je uredno, tako je kaže i u selima gde ima i povremenih kvarova na mreži. Moram da istaknem da za grad Pirot u ovim letnjim mjeseci potrošnja vode je povećena za trećinu ili negde za preko 30%, a u mnogim selima ta potrošnja je duplirana. Ja moram opet da istaknem da neka sela, poput Krupca i Velikog sela, gde smo imali proteklih dana nekih problema u vodosnabdevanju, da već imamo projekte spremne za sledeću godinu, odnosno do kraja godine, a to je pre svega naš projekat da Poljsku Rožanu i Trnjanu snabdevamo u ovakvim slučajima iz grada, a da time ostavimo za Krupac mnogo veće količine nego što sad imaju na raspolaganju. Time bismo praktično sva sela na kružnom putu obezbedili dovoljno količine vode. Ekipe vodovoda ovih dana su u ulici Visočki put po dogovoru sa koridorima presanacije ove deonice. Na terenu je i mehanizacija izvođača radova na uređenju infrastrukture u gradu i selima. U toku je izgradnja parkinga u centru grada, redovno i urgentno održavanje nekategorisanih i puteva u selima. Radi se i u izvoru i Gnjilanu. Počinje i priprema za sanaciju klizišta ka Toplom dolu. Prvi korak je osposobljavanje alternativnog putnog pravca od brane prema Mrtvačkom mostu, s obzirom da će put od Temske prema Toplom dolu biti obustavljen za saobraćaj kada radovi na sanaciji klizišta krenu. Na tom putnom pravcu se uređuje 3,2 km i radi se cevasti propust preko Topolovske reke. Kada to bude gotovo, krenut će se sa samom sanacijom klizišta. Izrađuju se, dodaje, i značajni planski dokumenti za grad. Na terenu su svakodnevno i radnici komunalca. Održavaju higijenu i zelene površine u gradu. Znači, to malo više angažujemo da održimo to naše zelenilo i tu našu lepotu. Želim da vam kažem da smo sa popravljanjem dečijih igrališta pri kraju, dakle obuhvatili smo skoro sve, očekujemo neke isporuke ovih nekih rekvizita, tako da ćemo u narednim danima i to završiti. Ako smo negde nešto zaboravili, neka nas građani normalno podsete. Pirotska javna preduzeća poslednjih deseta godina pozitivno posluju. Stalna komunikacija jedan je od dobrih načina upravljanja javnim preduzećima, kaže gradonačelnik. Zaključimo da je stanje finansijsko i dalje dobro. Evo, kada sagledamo nekih pola godine, sva ova javna preduzeća su ostvarila na nivou od pola godine neke blage profite. Inače, da ponovim stalno, znači nije cilj javnih preduzeća da ostvaraju profite, nego da rešavaju gradske probleme i infrastrukturu. Počeli su pripremni radovi za trenutno najveći infrastrukturni projekat, izgradnju otvorenog bazena. Vasić se nada da će se rok za završetak radova ispoštovati, a rok je 365 dana. Ukoliko sve bude po planu i ne bude bilo problema, Vasić kaže da je moguće da se naredne godine u ovo vreme Piroćanci kupaju u novom bazenu. To je plan koji će predstaviti izvođaču radova. Izgradnja fitnes dela budućeg kompleksa radiće se posle toga.